postala je, poštovani gledovci, ustaljena praksa da svi iz privrednog, političkog i kulturnog života pozivaju medije da bi ih propratili onako kako oni zamisle i kako bi celokupnoj javnosti bilo sve dostupno i transparentno. Tako smo ustalili praksu da svaki odlazak i povratak kupskih glumaca snimimo, popričamo sa njima, oni upute sve ono što bi poželeli i šta voleli da zna javnost. Tako smo uradili u petak pred polazak u Slavonski Brod, gde je održan 6. međunarodni festival amaterskih kazališta, ili kod nas, kako kažemo, pozorišta. Aleksandar Tadić, glumac i reditelj, bio je veoma, veoma oprezan. U jednoj rečenici, ja bih da ga citiram, rekao je: ne planiramo ni jednu nagradu. Međutim, nekoliko sati kasnije stigla je lepa vest da su bukvalno pokupili sve raspoložive nagrade. I naravno, to je razlog, a i da nije tako, ja bih njih pozvala, ali ovo je poseban povod u emisiju da još jednom kulturnoj javnosti i onoj drugoj predstavimo ove mlade glumce. Evo, smeh na ovu moju konstataciju, ali zaista... Mladi glumci, malo stari reditelj. Dobro, svejedno, ali Ugljani znaju da vi ne trajete ne znam koliko, ali da imate tog prirodnog dara i mogli ste od malih nogu. Da li treba gledalcima da predstavim pojedinačno? Bojan Raunić, Mirjana Simić i Aleksandar Tadić. Od koga da krenemo? Dvoje, zato što prošli put gledalci znaju. Takođe, ova trojka i naravno sve druge kolege su osvojili vredno priznanje u jednom drugom gradu, pa Voju smo izostavili i to je razlog što mu sada dajem prioritet. Vojo, nagrada za glumca... Za najbolju epizodnu ulogu festivala. I kakav je to osjećaj? Ti si navikao na nagrade, Vojo? Pa jesam, a bez obzira koliko se čovjek navikne na nagrade, svaka nagrada je ipak priznanje nekom radu i da sam ja to nešto uradio, verovatno dobro, čim sam u toj konkurenciji, eto, Mira će to još bolje reći, ona je dobila nagradu za najbolju glumicu festivala, a mislim, pa svako bi slagao, ko bi rekao da mu ne prija nagrade, ili tako? Vojo, kako komentarišeš to što je Aca bio oprezan, pa je, da li je to strah ili je to politika, strategija, da pred polazak on, ne, možda ćemo dobiti, možda nećemo, ali važno je da idemo. Pa nije, ali bolje je tako krenuti na put, ne zna se nikakva je konkurencija, a druga stvar, mi smo sigurni u sebe da smo to dobro uradili kako treba, jer sad sve zavisi i od žirija i od publike, nama je najdraže da smo i dobili nagradu publike. Znači, publika je ocenjivala, imali su svi papirići pred sebe i posle svake predstave svih 5 dana oni su upisivali ocenu koju misle da predstava zavređuje i mi smo sa nekih 4,71, je tako, osvojili prvo mesto, duše tesno, ali smo bili prvi, tako da ćemo imati čast sledeće godine da otvorimo isto taj festival, to je nekako njihova praksa. Mirjana Simić, glumica, je li tako, najuspešnija i najbolja glumica, Miro, takođe si navikla na nagrade. Pa jes. I si krenula, Miro, u Slavonski Brod, da, bukvalno, sa tom namerom, pa opet ću da pobedim. Ne, nisam, ne razmišljam o tome, prosto igramo predstavu, mi smo se navikli jedni na druge, damo se od sebe koliko ko može, idemo da nam bude lepo, da se lepo provedemo, da nema nikakvih problema, a sad nagrade su nešto što dođe, ali naravno prija. Naravno da prija. Čime si ti njih to posebno osvojila? Da li je tu presudio tekst, pa ne znam, režija, pa tvoje glumačko umeće, ili je bila neka caka koju ti onako tajnovito čuvaš, pa tek na daskama onako plasiraš? Pa nemam nikakvu strategiju, prosto radim ono što radim iz predstavu u predstavu, pa sad nekome se to svidi manje, nekome više. Ali nekako se žiri uvek svidi, kako to? Pa, eto, možda ima malo talenta. Možda je opravdano poverenje reditelja koje mi je ukazao. Aco, jesi se dvoumio kada si glavnu ulogu Miri davao, jesi mogao da naslutiš s obzirom na neko tvoje iskustvo i kao glumca, doduše ovo ti je prvi rediteljski, je li tako, drugi poduhvat? Pa nisam se dvoumio ni jednog momenta, što ja znam,
jednostavno Mira i sa svojim glumačkim sposobnostima, jednostavno ja sam Miro Miran 15 godina u pozorištu, znam šta može, znam koliko može, a kažem i sa svojim glumačkim sposobnostima i sa svojim fizičkim izgledom u krajnjem slučaju je najviše odgovarala da igra ovu Stevku. Tako da, mislim, bez dileme i sutra kad bih radio ponovo neku predstavu, sigurno je da bi Mira imala glavnu ulogu u toj predstavi. Da, bez obzira na lik. Bez obzira na lik. Voja bi vjerojatno dobio još manju ulogu, ako bi dobio uopšte, ali... Svejedno, znači... Ali, kaže, Mira bi bila sigurna. Mada ja se dvomim posle ove nagrade, da li više da režiram, Jer kud dalje? Ja sam sa mojim prijateljem Draganom Lukićem igrao šah pre 10-12 godina i on me drao, ubijao me u šaku. Ja sam iskoristio jedan dan njegovu nepažnju da mu ukradem neke figure i da nešto izmešam po tabli i dobio sam ga tu partiju. I rekao sam da više nikad neće igrati sa njim šah i ima 10-12 godina, nikad više nismo seli za tablu nas dvojica. I on kad pomene nešto, pitan ga samo ko je zadnji put pobedio. Da, pa to je razlog i sad posle, nema potrebe više da... Verovatno da se neće više hvatati u koštac. E, sad, Aco, dugo još odgovor. Zašto si u petak pred polazak onoliko, čini mi se, nisi bio dovoljno siguran? Pa... Ili je i to strategija? Ne, nije, daleko od toga. Mislim, mi stvarno ne idemo na festival. Evo, ja sam to isto rekao i kad smo krenuli u Prijepolje, na festival da ne očekujemo nagrade, s tim što uvek podvučujem. Ako ima nagrada publike, uvek se nadam da ćemo dobiti nagradu publike, a ovo je predstava koja je rađena za publiku i koja je rađena da nas, njih šest glumaca i još nas troje četvoro oko njih, oko predstave uživamo. I mi stvarno uživamo na svim putovanjima. Baš smo pričali sad kad smo bili u Brodu, u stvari ja sam nešto gledao, iz gostovanja u gostovanje, iz dana u dan, sve se bolje slažemo, sve više upoznajemo jedni druge i neke sitne mane i neke sitne vrline, tako da evo sad ovo gostovanje u Slavonskom Brodu je proteklo tako lepo, tako smo se lepo zabavili, dva dana smo bili tamo, maltene nismo se odvajali, jedne varnice, nijednog momenta nije bilo među nama, što se naproti dešava u nekim ansamblu predstavama gde imate više ljudi, da imate 25 ljudi, recimo, ili 20 ljudi, tu, ajde da kažem, i normalno je da dođe do nečega. Dobro, varnice sevno, ali se brzo i ugase u svakoj to profesiji. Portret kad smo radili, nijednog momenta mi nismo razmišljali o festivalima. Mi smo tu predstavu pravili da se mi zabavimo, da jednostavno da možemo da sednemo u dva, eventualno tri auta i da odemo na bilo koje gostovanje. Slavonski Brod, mi ugovaramo to od prošle godine, to su naši prijatelji koji su bili na Repasaž Festu. Evo, upravo to je uvertira sa moje sledeće pitanje. Igrali ste baš u vreme fudbalskog meča, tog sportskog događaja. Da li se osjećala neka atmosfera, je li bila neka tenzija ili ste to kulturno prebrodili? Pa ja ću... Ja moram gledocima da kažem, vi ste imali jedan mali peh. Mirino, zdravstveno stanje, prebrodili ste to. Jesmo. Miro, jesi se ti to uplašila? Ne, nisam se uplašila. Pa stigao me premor. Tu je Voja, tu je. Jeste, da. Ne, nisam se uplašila, naravno, nemam tremu, ni za jednu predstavu, prosto nemam, eto tako to doživljavam. Ne pita da si uplašila situacije? A, situacije? Nisam ni situacije, ne, naprotiv, oni su naši prijatelji. Voja, ti mene uvek prevedi. Jeste. Ne, nisam se uplašila situacije, oni su naši prijatelji, oni su nas stvarno dočekali. Bezgranično im hvala, stvarno su bili maksimalno ljubazni. Ja sam imala nekih porodičnih malo problema i malo me stigao umor, stres i malo bilo loše. Kako se reditelj osetio u tom momentu? Pa, kaže da je prešao 5 km za 15 minuta. I primila sam infuziju i posle toga došla sam 5 minuta pred početak predstave. Svi su se okupili oko mene kao Aca kaže, ako ne možeš, ne moramo igrati. Ja kažem, mogu. I ono, svako je navukao nešto što je stigao od garderobe na mene, šminka, frizura i ja sam izašla na scenu i dalje mi nije bilo dobro. Prosto mislim da sam negde 20% imala snage za igru i za predstavu. Uopšte nisam bila svesna ni da je predstava, ni da je tu publika, ni da je bilo šta. Samo sam radila onako kako sam radila do sad, trudila se da nigde ne pogrešim i ja sam ispala dobro, každa je ispala dobro. Voja. Ja sam se iskreno uplašio, ja ne mogu sad da kažem da nisam. Znala sam zato što mi pitao. Za moje zdravlje. Ne za zdravlje, nego za sebe, kad sam došao. Ne za tebe, nego za sebe.
Kad smo došli tamo, bukvalno svaki drugi čovjek na ulici, muškara, žena, devojka, od deteta do starijih ljudi su bili obučeni u dresove, u svakom kafiću je bila okačena zastava njihova. Tako sam ja očekivao neku tenziju baš jaku, pogotovo što se ta letnja scena nalazi vrlo blizu tog glavnog šetališta njihova gdje se nalaze ti kafići svi. Gdje su se svi spremali da gledaju to, međutim, posle kroz razgovor sa onim ljudima, stvarno je to, ne znam, oni jednostavno vole svoju zemlju, tako su vaspitani, vole tu svoju reprezentaciju, ali nisu, a zainteresovani, svi smo pitali šta misliš koji će biti rezultat, rekao, mi nemamo toliki taj naboj, baš volio bi normalno da Srbija pobedi, jel, ali i na kraju ispalo nekako najbezbolnije 1-1. Tako da se ja posle opustio i nisam se plašio više. Čak sam sutradan i sam šeto po gradu. Čak. I čak si dobio nagradu. I čak sam dobio nagradu, tako da meni je bilo lepo sve. Jeste. Aco, da li si ti kao reditelj mogao da kontrolišeš ili bili kod drugih glumaca i vas iz tima? Ne, nije. Kažem, stvarno nikakvi problema nije. Ja sam, verujte mi, se osjećao tamo kao da sam u Jagodini ili u Obrenovcu ili u Valjevu ili u Beogradu. Nijednog momenta čak. Evo sutradan posle predstave, ono dok šetaju, ja sam to gledao, dok šetaju glumci, pa ih prepoznaje neko od onih koji su gledali, pa kad ih vide, ono, baš vidite od srca, ono, da se i osmehnu i da im upute i poglede, čestitke neke, pa Slavonski Brod je veliki grad, neki 70-80 hiljada stanovnika ima, znate, ali tu sve se to dešavalo negde u centru ovde i stvarno je bilo lepo videti sve to. Ja sam posle predstave, u stvari, pre predstave sam davao izjavu i na kraju me novinarka iz lokalne SB televizije njihove pitala šta mislim o rezultatu. Futbolsko. Da. Ja kažem, pošto nama ti bodovi ne znače ništa, ajde pobedite vi u Beogradu. Zašto si tako brzo se predao? A mi ćemo da ometlamo ovde u Brodu da pobedimo na festivalu. I onda da meni pruži ruku ovako čestitam. Može. E sad, pošto je bilo 1-1, uveče mi posle predstave, posle svega, sedimo u... To je tvrđava, brodska tvrđava, prelepa tvrđava koju su Austro-Ugari još zidali za odbranu, taj poslednji bedem valjda od Turaka i šta ti ja znam. I tu u jednom podrumu oni imaju prelep jedan klub i tu imaju roštilj i tu se organizuju žurke. Meni Silvio Silivinović, moj dragi prijatelj, čovjek koji vodi pozorište, to iz kojim sam kontaktirao ja sve vreme i pre nego što su oni došli i umeđu vremenu, sedimo i ja mu kažem, a, za 1-1, a on kaže, ajde, bježi četnik. Kaže, morali ste da mu otkinete taj jedan bod. Hoću da kažem da ljudi uopšte nisu opterećeni politikom. Uopšte nismo pričali o politici. To su ljudi od kulture. To su ljudi od kulture koji jeste voja malo sa... ali u nekim drugim okolnostima ne bi. Kažem, potpuno jedna opuštena atmosfera, jedno sjajno druženje. Pa da, kad sam Silviju dao majice ove koje smo poneli, koje smo mi štampali za 140 godina pozorišta našeg, ja mu dajem i on gleda ono ćirilica sve, kaže, jeli bre, kaže, ima je nešto latinicom, ako ima to XL, piše mislim, ne, bez ikakvih tenzija, bez ziče, kažem, potpuno opušte, kao na Ubu, recimo, ovdje, da, dobro je da kultura utre put i da ta neslaganja bukvalno nestanu, ali da je, složit ćete se sa mnom, i ovo Srbija, Hrvatska 1-0, verovatno je ipak dan, pored pozorišta, bio u znaku fudbala, i koliko god mi mislili drugačije, ali to su dva događaja koje su obeležila, dobro je, ja bih voljela, voljela bih da ovo pročitam onako kako treba, baš zbog gledalaca, jer ne verujem da će svi imati priliku da pročitaju ovu vrstu kritike. Naslovljena je Srbija Hrvatska 1-0, festival amatersko kazalište u Slavonskom Brodu svoje pete večeri došao je na svoje izvedbom predstave portret pozorišta Raša Plavović i Zuba. Poslednjih dana bili smo svjedočili i razigranim i ozbiljnim predstavama, međutim, epitet predstave koja je ponudila sveobuhvatni kazališni doživljaj, ujedinjujući sve bitne elemente za disanje glumaca i publike na istoj valnoj duljini, definitivno je priča o Stevki i njezinom naizgled promašenom životu. Ono što je bilo od posebne važnosti za sveukupni dojam upravo je sposobnost Aleksandra Tadića da izigra na samom kraju temeljnu nit, vodilju predstave, karikaturu ljudskog karaktera.
U pitanju je da kako scensko poigravanje ljudskim slabostima i po aristotelskoj recepturi dobrodušno ismijavanje ljudskih mana. Ipak, kraj nam nudi nešto sasvim neočekivano, te samim time sav onaj srdačni smijeh koji nas je pratio iz replike u repliku na sceni, satjerao nas je, u kut i natjerao da se postidimo površnom prosuđivanju. Stevka, odnosno Mirjana Simić, kroz cijelo trajanje predstave plijenila je pažnju svojom pojavom, ma kakav god pokret ili ton bio u pitanju. Usuđujem se reći da je Simić glumica takvih mogućnosti i potencijala koje definitivno nadilaze sfere amaterizma. Njezina prednost na sceni i potpuno suživljavanje slikom Stevke omogućila je da sama predstava vrlo prirodno i neopterećeno teče prema naprijed. Žućani brlja su, s druge strane, sasvim oplemenili glavnu narativnu liniju glumačkim bravurama kakvih se ne bi postidio ni profesionalni glumac. Svaka čast, Ubu, i dođite nam opet. Ja nisam skoro bilo u prilici da pročitam neobičniju i pohvalniju kritiku, ako je ovo uopšte kritika ili hvala, Aco? Pa to je kritika, ta žena piše, pisala je u stvari posle svake predstave neko svoje zapažanje. Ja pravo da kažem, ne znam koji je ona, ali lepo piše žena i ne treba je menjati na iduće godine. Ne, ona je prikaz svake predstave pisala svako večer za svaki bilten, ja mislim, ona je bila angažovana prosto to da... Mi ste je upoznali? Ja jesam. Ja nisam. Kako? Ja nisam. Pazi se komunikativa čovjek. Vjerojatno nije ni voja. Vjerojatno nije ni voja, ali on tako uvek, gde god odem, on priča kako je upoznao ovoga, upoznao ovoga. Jesam se, to je od njihove glumice, prijateljice ili kuma neka, tako smo popričali par minuta. I odmah si znao da će ovako nešto napisati? Nisam znao to. Mi smo se upoznali ovo večer u subotu kad smo trebali da krenemo. Zato što mi ova devojka rekla, kaže, ovo je pisao onako pohvalno devojka. I onda voja priča, kaže, to sam taj. Ne, poznala je ona nas sve, mislim, jako, još jednom, bez šale, znači, da kažem, da su oni koristili svaku priliku da nas pozdrave kao drage prijatelje koji dolaze iz Srbije i da napomenu kako su oni divno ovde proveli, kako su mi dočekali divno i tako. Mislim, stvarno, eto, još jednom da kažemo, i gde čuli, gde ne čuli, puno im hvala za dva divna i nezaboravna dana. Ja sam ovo što Voja kaže, ja sam sa Silvijom Stilinovićem pričao, i sad razgovaramo tako i ovaj Tomislav koji je isto vodio, koji je bio naš domaćin tu. I pričam ja, kažem, najveće bogatstvo tog amaterskog rada, nema tu materijalne dobiti, nema tu ništa, nema tu šta ja znam, ali ono, najveće bogatstvo tog amaterskog rada je što ja kažem, ja u bilo kom gradu u Srbiji da se nađem, da mi se nešto desi, ja imam neki telefon da okrenem, ako ne u tom gradu, u gradu do 50-100 km i neko će doći da mi pomogu. Da. Ja kažem, rekao, sad imam i u Hrvatskoj, rekao, imam u Hrvatskoj stvari od prošle godine kako ste vi bili. I tako pričamo i ja pitam ovog Silvija, rekao, imate nekoga, on je bio skoro, pričao mi da je bio tu skoro u ambasadi Hrvatskoj na nekoj proslavi Dana državnosti ili šta li, znači on je novinar Hrvatske televizije, tvoj kolega Mico, i on kaže, pa imam, preko, gde imaš, koga imaš, pa kaže, imam tebe, kaže, imam vas. Da. Znate, mislim, to je zaista, ne treba više ništa više ne treba pričati na tu temu, o tom prijateljstvu i o svemu, mislim da to sasvim dovoljno govori. Znači, u buduće mora Šaco i Timiro reći Voji da ne strahuje, da se ne plaši, mene jako interesuje, ne vredi, opet da krenemo. Ne, nije to strah, ono je neprijatan, taj osjećaj, kad vidiš tako sve, a nismo bili u Hrvatskoj, bili smo u selu jednom do duše u Hrvatskoj, u Pačetinu, pre 3-4 godina, ovo je drugo, već urbana sredina, velika, tako da... Znači, nema potrebe, više neće biti. Aco, šta su planovi? Neka nova pozorišna predstava? Pa mi radimo Kamen za pod glavu. Dobro. Evo scenografija, ja sam baš danas išao gledao scenografiju, privodi se kraju. Znači, treba će nam jedno mesec dana, onako, malo jačeg tempa udarničkog rada, da to je, mi smo tu predstavu praktično postavili do završetka sezone, negde zaključno sa junom mesecom, pa je nastupila letnja pauza. Sad bi trebali za par dana da nastavimo i planiramo za jedno mesec dana da izađemo s premijerom. Znači imaćemo predstavu Kamen za pod glavu, s kojom ćemo najverovatnije gotovo 100% ići sledeće godine u Slavonski Brod. Da, ali nešto smo pričali, izvini, da
eventualno ako ima neki tekst ovog tipa kao što je portret, sa 4-5 glumaca, neku komediju lepu, da i to imamo vremena tamo u januaru, februaru, mesecu, između gostovanja, kamena, da postavimo i to. Portret će sigurno ostati na repertoaru, zato je i rađen sa ovim ljudima sa kojima je rađen, to su ljudi koji su mobilni, koji su tu, koji mogu u svakom momentu... Uglavnom... Zdravi! Birat ćemo, malo ćemo, možda ćemo raditi neke medicinske, neke ispitivanje. Prirodna selekcija će biti isto, tako da... Verovatno, verovatno. Mi bez režisera i možda da igramo. Tako da će neki biti vjerojatno zamenjeni silom prilika. Pitanje sljedeće i za Voju i za Miru. Aca je krenuo u rediteljske vode posle glumačkog, ali tako rade iskustva. Vojo, planiraš li ti da pređeš u reditelje pa da njega staviš na spisak čekanja? Nemam ja tih ambicija, ja prosto volim da glumim i nisam autoritet. Ali moraš biti u milosti, ili tako? Ja sam jedan mali performans letos na bazenu, ono veče ljubavno-kafanske poezije, tako to je dosta za sada od mene. Možda kad dođem u njegove godine, nisam još zreo, kad budem došao u njegove godine, možda će mi i to, ne znam, kad budem sazreo. Dobro, do njegove godine. Kao režiser, kao glumac sam, da. Ne vredi. Možda bi mogao sa nekim novogodišnjim ili martovskim predstavama da počne. A za preškolce? Za preškolce, naravno, to zove se. I još ima, još mi sam da ponem oko veze ove igra se... Još jedan paradoks, ja u novoj predstavi igram njegovog oca, da ostavim malu... Aha, to je namerno. To govori, nije to ja ne režiram, kao da je futuristička predstava. Mladi čovjek mora da bira za ulogu, ja kažem ono što sam pričao za Miru, da moraš i po talentu i po fizionomiji. E, on je ovaj put birao po fizionomiji. Jer evo, pogledajte svi njega, pogledajte mene. Jeste, i vidi se ko je mlađi, ko je stari Miro. Kakve su tvoje ambicije? Ja sam radila sa decom u obdaništu i radili smo jedno vreme Aca i ja sa decom u osnovnoj školi i mislim da je to dovoljno. Radili smo i sa ovom decom. Jeste, radili smo i sa decom iz Murgaša. Rediteljske poslove. I rediteljske poslove i tekst i svašta nešto smo radili. I novogodišnje i mislim da je to sasvim dovoljno. Prosto traži puno koncentracije, puno odricanja, sa odraslima je malo teže, ipak sa decom se lakše snalazi. Mora završi svoj, odo na cigaret pauzu, a ono ostane da se muči. Jel tako? I ovo je moje poslednje, pored naravno čestitki, ja više ne znam kako da vas pohvalim, kakve su namere imali, ovo su faktički druga velika priznanja za predstavu. Mi smo u Krnjevu na festivalu isto dobili nagradu publike, Mira je bila najbolja glumica festivala. Od tri festivala, znači dve nagrade publike, to je sasvim dovoljno za jednu predstavu koja nije rađena za festival. Kaže, kad je dve, onda prosto treća se nameće. Pa dobili smo prvo dve, sad smo dobili četiri, sljedeći put šest. Gde je sljedeći put, Miro? Pa ne znam, gde je sljedeći festival. Gde nas budu zvaliti? Ako ništa napravit ćemo mi. Nije nama problem, mi smo kao čergari, mi se spakujemo čas posla i potrpamo scenografiju, idemo za dan, se spremimo. Danas da se dogovorimo, sutra već možemo da krenemo bilo gde. Evo, poštovani gledalci, ovako pričaju nagrađeni glumci i reditelji, ja ništa drugo ne bih ni dodala ni oduzela, prosto ne bih ni najavljivala, sve ih znate i znamo ih. I mi iz ovog ugla, verujem, po prvi put na ovaj način su se predstavili, nagrade ih čekaju, a Boga mi, da bi ih zaradili, morali su vredno da rade i naravno da dobiju ovako značajne i neobično lepe kritike. Hvala vam svima. Samo da se zahvalim direktoru Ustanove za kulturu i sport, koji sutra uveče u 20 sati za glumačku ekipu Portreta organizuje jedan prigodan koktel i da pozovem vas kao televiziju da dođete da vidite. Treba bilo reći da je zakuska sad. U redu, znači pozvani smo sutra u 20 sati. Jeste, šali se ja malo hvala. Dobro, za Voju može, reditelj vi. Ma neka svrati, negde ne kupi nešto. Biće i zapusti. Da pomenemo sve naše kolege koji sada nisu sa nama. Prosto svi smo zajedno dobili priznanje, to su Stefan Lučić, Dragana Janković, Vlada Tadić, Milan Marković, Šminku radila Mira Simić iz frizerskog salona Slonče, Nena Bila Sufler, Nena Jovanović i organizator i Raca nas odvezao i Nemanja Jovanović radio muziku. Odlično, mislim da smo ih sve pobrojali. Hvala.
još jednom. I naravno, vidimo se. Vidimo se što... Čim dobijete nagradu, ja mislim da nećemo dugo čekati. I ja mislim. Ja pretpostavljam da dvoju, vjerojatno zadnji put. Hvala.